Kolega Rističević. Naravno. Dame i gospodo narodni poslanici, o onom poljoprivrednom zemljištu, posebno uzurpiranom, ću razgovarati po nekom drugom zakonu. Sada o saradnji sa Izraelom. Izrael je ozbiljna država. Veoma ozbiljna. I po pitanju vojske i po pitanju obrazovanja. Kod njih je gotovo obrazovanje i vojska spojeno. Svako od njih je obrazovan da bude patriot, da ne bude izdajnik. Kod njih nije uslov da mladi naučnik dobije stipendiju samo ako će se rukovati sa premijerom. Mi smo imali u Vojvodini tamo nekog premijera koji je reklamirao trbušnjake i ovako, zvao se Pajtić, zaboravio se već. Ali nisam zaboravio njegova nedela. Marija Vivod, profesor francuskog jezika, naučnica, kaže, program se zvao Pravo na prvu šansu. U Izraelu ovo ne može da se dogodi. Da rukovanje sa Bojanom Pajtićem bude uslov za dobijanje te šanse, odnosno stipendije. To govori ko je fašista. Fašista je onaj koji insistira da svako mora da se rukuje sa njim, da bi ostvario neko svoje pravo. Rukovanje je sa njim veoma rizično. Lično ja, kad bi pružio njemu ruku, posle tog rukovanja bi pogledao da su mi svi prsti na ruci. Verovatno je mlada profesorica, ne želeći da rizikuje, da ostane bez prsti, jer ovaj nešto mora da uzme, odbila da se rukuje i danas predstavnici Bojana Pajtića pričaju o obrazovanju, o fašistima. Idemo dalje. Izrael je jaka država. Mi smo vojno neutralni. Ovi pre mene što su govorili, su pobrkali. Oni su mislili da kad Srbija bude vojno neutralisana, onda je vojno neutralna. To nije tačno. Velika je razlika između vojne neutralnosti i ono što ste vi Srbiju vojno neutralisali. Prodajući tenkove Iraku za 5.000 dolara. Prodali ste tenkova i oklopnih transportera, to u Izraelu ne može se desiti. Ova saradnja s njima oko vojne opreme, obuke, to je dragoceno za našu zemlju. Oni su vojno jaki. Oni neće dozvoliti da neko proda tenkove za 5.000 dolara da pravi zgradu na pašnjaku i da ubira valda pašnjarinu. To kod njih ne može da se desi. Mi dalje sa Izraelcima treba da sarađujemo. Treba da naučimo kako da budemo hrabri, ali i mudri. Dosta smo ratovali za druge, vreme da živimo za sebe. Hvala. Hvala kolega Rističeviću. Stavljam na glasanje ovaj predlog. Zaključujem glasanje. I saopštavam da je za glasalo 7 narodnih poslanika, protiv 2, nije glasalo 149, te konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj predlog.